Kaća. Gomila pitanja, Gobelić, Kaća, Gigi. Kako je prošao prvi rođendan? Ja, ovo je bila savršena, iskreno. Prvo je bilo jako, jako emotivno kad smo otišli u hram i kada se krstila. Kuma je bila Andrana Čekić. Da kažem, duplo kumstvo nas je venčala i sad je krstila i Katiju. I tu je baš onako bilo jako, jako emotivno za mene. Ono su posle naravno nastavili žurku. Čekaj, Katija, to... Ko je autor imena? Pa ti. A kuri si, bit će Markio. Markio. Pa vidjet ćemo. Da će Bog jednog dana, naravno, i drugo dete. Želja, naravno, sina, ali ako bude čerka, još bolje. Da, da. Dobro, kako ste vi izdržali? U stvari, u ovom periodu ste baš bili pod pritiskom. Pa dobro, jeste, od venčanja i svega toga, posljednji put se i pojavila ja u emisiji kod tebe, posle svadbe tam bilo i ja sam posle otputovala u Crnu Goru, radila sam i vratila se, onda sam pripremala sve ovo oko pesme i tog projekta i evo me ponovo posle nekoliko meseci javnosti. Vi super funkcionišete, sve u redu, sve si svega lokalo. Hvala Bogu, sve je savršeno.